I pozdrav svima ljudi, s vama Lenim i ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Ljudi moji, danas testiramo Renault 9, ljudi moji. Ovaj stari auto, da vidimo šta on može, ljudi moji, taj stari auto. Da li bolji stari auto ili ovaj, razumete? I da li vidimo da li je ovaj stari ili ovaj je bolji, novi, razumete? Lajkujte, ljudi moji, ovaj video, subscribeite se na kanal. Ostavite, znači, subscribe i like, vama je to sekund, meni puno znači. Znači, ljudi moji, samo kliknete tu cap i to je to, besplatno, ljudi moji, a meni mnogo znači. Tako da, ljudi moji, lajkajte sad video, subscribeite se na kanal, pišite dole šta da vam snimamo, šta hoćete da vidite. Ja ću da snimam, ljudi moji, nije problem. Znači, ljudi moji, opet ću vam reći, lajkujte ovaj video, znači molim vas, lajkujte video, subscribeite se na kanal, stvarno vama je to besplatno, ljudi moji, a meni mnogo znači. Svaki dan streamam, snimam, sve radim, ljudi moji, samo da bih nekako jednostavno uspeo, ljudi moji. Znači molim vas, lajkujte video i subscribeite se na kanal, vama je sekund, meni puno znači. Znači, ljudi moji, ko hoće da mi donira na PayPal, znači kao što vidite, skupljamo za novu kameru, ima dole u opisu moga klipa, dole za Streamlabs, da donirajte, ljudi moji, preko PayPal, znači ljudi moji, donirajte, ako želite, naravno. I mi ćemo polako da krećemo, i zapratite me dole na Instagramu, piše, i idemo polako da krećemo, da vidimo kakav je taj auto, ljudi. Prvo, kao što vidimo, nemamo volan, mora volan da se doda. Sad ćemo mi da dodamo volan, to nije problem. Dodat ćemo mi volan, ljudi. Mi ćemo dodati volan, ali samo treba da idemo do servisera, ljudi. Do servisera treba da idemo i da vidimo taj... Idemo polako, braćo. Mi prestižemo sa starim auto, prestižemo novi auto. Da vidimo kako izgleda, ljudi moji. Ovako, ma izgleda bomba, ja. A, ljudi. Zvuk mi se ne sviđa, ljudi moji, iskreno. Ako hoćete da probate, ljudi moji, ovaj auto, imate dole u opisu, znači, imate dole, znači, ljudi moji, slušajte me dobro, imate dole u opisu ovog klipa ovaj auto da probate. Ovaj auto ću ga voziti po, kako se kaže, po, ovaj auto ću voziti, ljudi moji, na, kako da kažem, ovaj auto ću voziti na autoputu da vidimo kako ide. Streamat ću ovaj auto, znači, ovaj auto ne bacimo. Ovaj auto ćemo koristiti. Znači, sviđa mi se stari auto, ljudi. Sviđa mi se puno. Nemamo ništa da mu dodamo. Ništa jače. Luksuzno. Šta luksuzno isto je? Crna boja. Nekad stoje crna. Možemo da menjamo ili ne? Dobro. Ništa više, a? Ma stavljat ćemo na Mercedes neki. Stavljat ćemo na Mercedes. Gume ćemo stavljati Mercedes. Da bude veći auto. Sad ovo tu ima priču ljudi auto. Čekaj da vidimo ovdje da li može nešto, ne može, fabrički. Vi ako želite, ljudi moji, da skidate ovaj auto, imate dole znači u opisu. Okej, idemo volan da stavljam. Dobro. Nema više ništa. Idemo da ga uzmem. Da vidimo sad kako ide, a? Malo je sad veći. Ne, ljudi, idemo da mu stavljamo njegove gume. Njegove gume, znači fabričke njegove gume, nećemo da stavljamo ovo. Mi radimo od auta, radimo u Ferrari, ne može to. Razumete, idemo sad da stavljamo njegove aute. Njegove gume, eto to, eto, sad izgleda već na stari auto. Eto, sad ima priča auto. Ako
želite da probate ovaj auto, imate dole opis klipa ljudi. Sad ćemo da namestimo svoja sedišta da gledamo dobro. I da vidimo šta može ovaj auto da uradi. Baš me zanima ljudi. Šta može ovaj auto da uradi? Idemo polako da vidimo šta može ovaj auto. Prvo što radimo ljudi, idemo da vidimo kako se ponaša po ovako da vozimo na grad. Kako se ponaša. Znači testiramo ovaj auto, dobro. Da vidimo kako se kreće ljudi. Čekajte. Dobro skreće ljudi. Skreće ekstra. Dobro skreće. Idemo ljudi moji na autoput. Da vidimo kako se ponaša on na autoputu. I posle autoputa idemo ljudi moji 100 na sat da vidimo za koliko će on sekundi ići 100 na sat. Prvo idemo na autoput da vidimo kako on ide malo na autoputu. Kao što vidimo auto skroz ok ide. Stariji auto ljudi moji, a kao što vidimo ide ekstra. Za sad ide ekstra, gledaj 100 na sat lagano. Mi možemo više da izvučimo ljudi. Jel da? Eto 120 ili ste videli. Znači ovaj auto može da ide ljudi. Ko kaže da auto i stari ne može da ide? Evo vidi 144. Ma možemo 150. Idemo ljudi moji max speed. 150, 180 ne može šanse. Šta mislim, da li može ljudi moji 200? Ma ne može 180, ja kažem 200. Iće 160, ide ljudi moji 160. Da vidimo da li može on 180. Max speed, da vidimo koliko mu je max speed ljudi moji, max speed. Da vidimo koliko max speed njemu. 170 će ići, a? Lago li neće? On jedva ide, šta je on? Znači vidjeli smo ljudi moji, može auto da ide oko 180 na sat. Znači auto otprilike ljudi moji može da ide 100 na sat. Znači otprilike može 180 na sat da gura lagano, mislim ne baš lagano, teško iskreno. Teško može da duga, znači jedva gura do 180 ljudi moji, otprilike 150 može da ide solidno 150 ekstra. A mi sad idemo 100 na sat da vidimo za koliko će sekunde on ići 100 na sat ljudi moji. 1, 2, 3. Vidjeli smo ljudi moji, otprilike auto ide 100 na sat za 13 sekundi, znači ljudi moji, auto ide 100 na sat za 13 sekundi ljudi moji, jeste vidjeli? Znači auto ide 100 na sat, auto ljudi moji ide 100 na sat otprilike za 13 sekundi, kao što smo vidjeli, auto ljudi moji ponaša se dobro po krivinama. Na autoputu može da ide 180, može da ide 180, a kad bude, na primjer, autoput da ima, ali sve pravo da ima, znači može do 180, 200 može, može 200 ali jedva. Tako da ljudi moji, imam dobru ocenu za ovaj auto, 7 do 10, ljudi moji 7 do 10, zato što sviđa mi se stvarno auto, kako se ponaša po auto, po putovima, znači malo ljudi moji, ovi novi auto ne može da se ponašaju tako, a ovaj se ponaša tako da ljudi moji, ekstra auto, nema šta drugo da kažem, ako želite da probate dole u opisu ovog klipa, ovaj auto imate dole u opisu, lajkujte ovaj video, subscribite se na kanal, vama je to segment puno znači, idemo do 300 subscribera i vidimo se u narednim klipova.